Hvala ti na subu, lajku i šeru. Hvala ti na subu, lajku i šeru. Yo, dobrodošao na kanal. Ja opet nisam pustio snimanje. To se podrazumeva, mislim da je to već postalo standard za moje potrebe. Au kurac. Ljudi, da budu došli u novu klipu. Nastavljamo sa našom igrom Need for Speed Underground 2. Ovoga puta neću da zevam, ne spava mi se sada. Ovoga puta mi se ne spava. Prošli put mi se spavalo, bila kratka epizoda, nemojte da sudite. Znam da sam pogrešio, nije problem do mene, problem je do... Da, problem je do mene. Ništa, nastavljamo mi sa ovog govna. 59% sam. Dobro, još nisam ni 60% igre. I... šta kaže, sprint može. Za divno čudo nije ugalo. Mislim, znao sam da nije ugalo, zato sam istaknuo prvo. Samo gas, bato. Majke mi se razmišljala šta da radi više s ovom igricom. Da li da uopšte da je završim, da je ne završim. Ali je bem igra na koliko smo, na 60%. Znači, bit će još jedno... jebi ga dupa. Biće još jedno 15-ak epizode, to je sigurno. Najduži serijal će bude jebate, 50 epizode. Need for Speed. Ali je dobro jebi ga, takva igra. Nije... Svako će završimo, posle nje... Plašim se da krenemo ovaj novi Need for Speed neki, ali mislim da su ti novi kraći. Haha, samog sebe tešim. Mislim da... Samo opet ne znam, ne bi znao koji bi. Ali razmišljam se... Pošto smo išli... Ja ne znam kako smo krenuli. Da smo krenuli od starijeg od novih ka starijeg. Ja mislim da tako... Pa da, jesmo, da. Počeli smo se 2008. Tako nešto. A ovaj iz 2002. 2004. Tako nešto. Nakon ovoga da snimam onaj Unbound koji je 2020 neko. Pošto je taj zadnji Need for Speed kako su oni rekli. I tako da pokrijem ceo serijal samo taj Need for Speed. On je Most Wanted 2012. nema potrebe. Ima trke, nema trke, tamo upoznaješ više automobile, ali možda bi čak i to moglo. Sve zavisi koliko će i ovo da traje. Vidjet ćemo. Ne mogu ništa da kažem. Bitno samo da se igra nešto. Bravo za mene. Unijel. Imam dosta ovako mini igre. To isto moram da vidim kako ću i šta ću. Prvo mjesto, imamo dosta para, ali šta će nama pare kada mi imamo sve? Ne znam to ono šta se važno. Ne znam, igramo sve. Ovdje imam gore, ove su sva tri drift su. Ovo je Street X i ovo isto drift, gore su mi samo drift u pičku materija, drift, meni ne pokazuje ništa ovdje. To će vidimo sput, idemo
prvo mi na ova dva ovdje. Ili prvo... Da, idemo na ova dva, poslije ta dva ide ova dva. Tako ćemo. Evo je prva ovdje u ovom lepom parkiću. Mislim da je sprint. Jeste sprint. Dobro je. Idemo dalje. Idemo sve redom, prelazimo i to, moj to, idemo da završimo. Ko gleda, ko ne gleda, jebi ga, ne moga da gleda. Znam da je možda i dosadan serijal, ali kad ga već snimamo. Koliko već, kad bi sve skupili ima oko 20 nešto sati igre u pičku mater. Če odvojimo još tih 15 sati pa će ga pređemo. Ki ljudi. Šta? 40% već. Ovo je kratka neka, super. Nisam očekivao. Tako, ne mogu. Nema sad ja više sad ono kao profi da uletimo, gledao, op. Profi. Idemo dalje. Profi smo letalo njima, Gaukugac, koga jebe. Da, ovo nisam baš planirao tako. Ovo se sam pojavio. I slobodno vreme. Kažite slobodno koji Need for Speed bi da nastavim. Ili da li uopšte da nastavim. Ali kad smo već pokrenuli ovaj jebemni kao neki Need for Speed serijal, mogli bi da ga nastavimo, što da ne. Kad smo već toliko daleko stigli. Sljedeća trka je ovdje blizu. To mu dođe ovdje desno. Circuiti, može. Mislim da će bude 3 lapa. Bude li bilo 3 lapa, odmah, jeste 3 lapa, idemo odmah u 3. lap onda. 3. lap kao što sam obećao. Ujebem ti srednje. Obećao sam 3. lap, evo ga 3. lap, jer nema potrebe da gledate baš i vi 3 lapa. Jedno što bogam ja, da se vrtimo do krug kod nenormalan. Idemo desno, pa levo, pa zamisli, opet desno, pa opet levo. Kad malo bolje razmišljaš kao šta je u ovim trkama zanimljivo. Ideš putem, udaraš sve što stigneš. Sjebem njega. Ali ajde. Ljudi ovo vole da igraju, ne znam zašto. Da ga ja to volim. Au, nac, jebi ga. Oho. Dobra brzina. Ne, sreće je za ovo. Jedan auto. Ljudi, ja sam rekao, najbolji auto imamo u igrici. To je to.
5 minuta. Najbolji auto u igrici imamo. Hvala puno, doviđenja. Automoto cover operacija. To je ovdje desno. Ajde ću idem i do toga. Blizu je. Baš da vidim šta je to. To nam dođe uz put. O, mani. Nema veze. 50 smo dobili. Idi bre, šta svima ovdje ima. Obaveštenje imamo pare. Obaveštenje basic breaking. Dobro. I imamo ovo kao za minut i 15 da stignemo gdje? Tu. Ajde. Može, što da ne. Onda ništa da stavim trke u tom gradu onda, kad sam već tamo. Samo da se ne zajebem, treba negdje da skrenem, to je sigurno. Eto gdje treba da se skrene. Ne, se ću skrenem ovdje. I sad ide gas. Gdje me šalju? Desno idemo, a? Pa ja ovo ne stižem. Da, hoću opet. Jeli, kako vi planirate da ja stignem do toga tako tek? Brate, kako? Hvala kucu, jebete. Eto tako. Evo, ova me misija izmučila sam. Da se ne lažemo, stvarno me izmučila. Dobro, idemo na sljedeću. To je ova sprint. Može. Mogu malo da ih zebem. Šta sviraš bre? Moja vožnja je bezbedna vožnja. Nisam rekao da je spora, rekao sam da je bezbedna. Do neke granice. To ljudi ne mogu da shvate da moja vožnja je u stvari bezbedna vožnja. Ludaku se sklanjaju iz puta. Tako da ti ću uvijek da imaš čistu ulicu. Jao. Dobro sam prošao, jebem u mater. Kako je moglo da bude dobro? Ceo nitro sam iskoristio, koga jebe. Ako neću sad, kad ću? Joj, sprint polako li sigurno postaje dosadno, ali barem znamo jednu trku i to je to.
Ajde, pa da, podrazumemo se. Lagano. Ajde da provjerimo ovo na slovo T šta kaže. 21, 35, bilo je 18. Da, to su ovi zeleni bači šta završavam, to je to. Paričke. Pare. Liči mi na isto trku, ali nije. Zamisli, nije isto. U istom gradu se dešava, ali... Ali nije ista, dobro je. Kad se skoncentrišem ne pričam, ne znam zašto. A kad pričam tad se zebem. Eto, kao što sam rekao, ne skoncentrišem se više na mapu. A sam sad ja ovu zasrao. Ne, ali ova autobuska stanica od vozova je baš... Autobuska stanica od voza. Kako se beše zove stanica voza? Jebate kako se kaže. Ne radi mi mozak. Voz stanica. Nije voz stanica. Kako se kaže bre? Ljudi uvijek kažu idemo na voz. Dolazim sa vozom. Evo je me kod stanice. Tako nešto, nema pojma. Ne znam kako se kaže. Stao mi mozak. Ja sam sada tu negdje. Mi imamo... Ajde hoću tu i tu. Ja automatski i na kraju poslije ove dve idem na zvezdu. Meni da su to skroz ok. Usput smo, ona zvezdica je bila samo slika. Tako da usput sam završio tu zvezdu. Do jaja. Neisplanirano. Ovo je circulata. Jeste circulata. Mislim da opet isto 3 kruga. Dobit ćete odmah 3. krug. I ćao. I ušli smo sa 360 u 3. krug. Hvala puno. To je top speed ovog auta. 360 i nešto. I jao. Koji kurac trošim sad nitro na ovim krivinama glupim kada... Ne veze. Znači najbrži auto u igrici Nissan 350Z. Nije kao Muđin kabriolet. Možda jeste, nije kabriolet, možda da se skida kako. Ali ide brže nego Muđin. Tako da nek mi se javi na Instagram za da mu dam savjet za tuning. Će me be u dupe kad bude to čuo.
Mama, kupi mi Nissan 350Z. Imamo jednog 350Z u kući. Evo ga. Vozi ga. To je to. Sad up. Beži kurac, bre. Šta li sviraš? Jebi ga, upao si tu. Našli si se na pogrešno mjesto, pogrešno vreme. Šta sad da ti radim? Treba sad da vičem, da stanem, da ti pomognem. Odlično. Dosta. 4,5 minuta. Super. I... ovdje dole nam je stalo, čini mi se, još... samo je... da, mogu da provjerim. Duša će me boli ako ne znam. Jeste, vidim. Pokazuje. Odlično. Znači ovdje dole imamo još jednu trku i onda poslije idemo vamo. Evo, sad mi se isključila jedna URL. Ta ugla trka me već brine. Na 62%, ne znam sa koliko smo počeli, 57, 8. 58, 4%. Super. Ovo je sponsor URL, mogu 5 trke da odigram. Jedan sponsor, dobro. Lagano. Tako da ljudi, hvala vam što ste bili tu i danas. Volite nekog, neko će voliti vas, ostavite like, share, subscribe i udarite like obavezno, ako ne udarite like sutra ću umreti. Srce skače, ruka krene, neću nežnost, hoću piće. Da te skinem bez progovora, da te jebem do razgovora. Puziš, vrištiš, noge dršću, dok ja jašem ko na vršću.